Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj peci u moju malu kuhinju. Taman sam bila krenula pripremati ručak i onda se sjetim zašto vam ja ne bi prezentovala šta ću ja to onako brzinski da napravim danas u svojoj kuhinji. Pa odletim malo da se dotjeram, jel da vas ne bi prepala jer ne dume Bog svest u mraku. I došla u kuhinju. Prvo što sam uradila prije nego što ću krenuti, znači da vama prezentujem, jeste da sam nasjeckala luk i oprala povrće. Eto, to je sve što sam uradila, nisam daleko odmakla. Idemo vidjeti šta nam treba još od sastojaka osim luka. Brzo za mnom. Evo, kao što rekoh, imam tu nasjeckan luk. Treba će mi jedan paradajz, malo mrkve, jedan patlidžan, možete i dva, zavisi koliko želite, koliko vam treba u stvari za ručak. Ovdje imam rižu koju sam prethodno oprala i potopila da mi stoji u vodi, pa stoji sigurno jedno pola sata. Ovdje imam meso koje sam izvadila da se odmrzne, skoro pa odmrznuto. I imam začne, suhi začin, crvena paprika, biber, so, suhi peršun i treba će mi vode. Sve ću to da kuham u jednom ovom ekspres preti sloncu, kako god hoćete zovite ga. Dakle, nema 100 širpi. Meso sam odmah prebacila u lonac. Meso prije zamrzavanja uvijek operem. I ovo je izrezano meso već, sačekajte, na kockice vidite. Evo vidite, otpadaju dijelovi. Tako da ja nemam poslije nikakvog posla oko mesa, znači ne moram ga ponovo prati. Sad ću samo mrkvicu da narežem ovako na koltove. Pridodat ću i luk. I sve ću to fino da zalijem sa vodom i da stavim da se kuha. To ću u prijecu vrlo brzo da bude gotovo, zato ga jako često koristim. Ne treba puno, otprilike nekih 200 ml. I sad ćemo to fino, samo ću ovako promiješati malo, bez ruke i poklopiti. Dok se meso, luk i mrkva kuhaju, to vrijeme ćemo iskoristiti. Da, ovaj patlidžan, znači ja ga neću guliti pošto je mlad, vidite. Samo ćemo ovo ukinuti. Samo ću ga izrezati na kocke, znači, i osoliti. Taman, nek stoji, znači, tako sa soli dok se ovo ostalo ne skuha. I samo ga onda odcijedite i isperete vodom. Evo, nakon otprilike pola sata, meso se bukvalno raskuhalo, luk se skoro pa istopio. Eto, sreća, postale malo mrkvice da se vide. Sad ću da dodam, znači, iscijeđen i opran patlidžan. Idemo sve redom, odmah ćemo posoliti malo. Znači, što se tiče začina, sve po ukusu. Idem redom, dodajem paradajz koji sam prethodno ogulila i nasjeckala na kockice. Znači, ovo je jedan vrlo, vrlo brzi ručak. Sve sastavite. Dodala sam začne, znači crvena paprika, suhi začin, suhi peršun i malo bibera. Dodajem rižu koja je oprana i dobro odcijeđena. I sve to zalijem sa malo vode. E, sad ćemo da promiješamo. Naravno, vode ćete dodati po svom ukusu. Riža će ovo svakako sve da popije. Ja neću praviti da mi bude baš gusto, onako da viljuško mogu jesti. Eto, hoću da ima malo safta da mogu da malo umočim. Dodat ću još malo vode kasnije. Ovo ćemo sada ponovo zatvoriti na laganoj vatri, znači kuhati. Nemojte skroz zatvarati pretis na najjače. Ostavite malo, neka ima lufta da se ne bi patlidžan skroz raskuhao. Evo, dodala sam samo još malo vode i isključiti. Evo ga, odmah sam isključila ringlu. I ovo ću ostaviti još jedno 2-3 minute. Dakle, sa rižom i patlidžanom se kuhalo u pretisu. Znači, samo sam ga zatvorila, nisam uopšte ventil dirala. Pa nekih možda 7-8 minuta, ne treba više. Evo, riža je skoro pa raskuhana. Patlidžan se nije raskuhao, sreća. Tako da sve na kraju jako krasno izgleda. Evo ga, moj ručak gotov, ima safta, nije suho. Evo, sad ćete da vidite. Može se i umočiti. Sad ću ja tu malo da ove vodice nafatam iz šerpe. Eto ga. Nadam se da vam se sviđa ideja, pošto je vrlo brzo i vrlo jednostavno, a jako ukusno. Pa eto, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet do sljedećeg gledanja. Ćao!